Ćao svima, moje ime je Milica Tolevski i veliko mi je zadovoljstvo što sam član grupe koja je ujedno i prva generacija edukacije za Voli život. Meni lično pomoglo je na prevazilaženju nekih iracionalnih strahova, na osvešćivanju ko sam zapravo ja i gde pripadam, kao i na osvešćivanju nekih životnih vrednosti koje smo usled brzog života i stresova negde zapostavili i zaboravili. Takođe, pomogla mi je da jasnije definišem svoje ciljeve i da konačno bolje organizujem svoje vreme, svoje slobodno vreme, a to je sve izgledalo kao jedan začarani krug, budući da radim veoma odgovoran posao i da imam supruga i malu decu. Ja naizgled delujem kao osoba puna samopouzdanja, međutim svako od nas se negde ima te skrivene nesigurnosti. Zato mislim da je ova edukacija pravo mesto za rešavanje takvih stvari, budući da se bavi detektovanjem porekla problema osim nesigurnosti, a onda je to prava stvar, odnosno pravi put za rešavanje istih. Imam mnogo toga da kažem, ali eto, osvrnula bi se na ono što je na mene ostavilo najveći utisak, a to je da koju god vežbu da smo radili, iznova smo se vraćali na ono što je zapravo i suština svega, to su ljubav, nežnost, razumevanje i praštanje. Ja biram da ne ćutim. Volite sebe, volite svoje telo, svoj um, svoj duh, jer ne možete voliti druge ukoliko ne volite sebe. Ja biram da živim svoj san.